pogledajte kako su one mekane. Vidite ovo, pošto već imam nestrpljivih, moram brzo da vam pokažem. Mekane, sočne, pune fila. Njam, njam. Krećem sa aktivacijom kvasca. 40 grama sveže kvasca ili 10 grama suvog stavim u jednu manju posudu. Dodam jednu kašiku šećera i jednu kašičicu brašna. Sad sve to zalijem sa 200 ml toplog mleka. Dobro promešam i ostavim nekih 10 minuta da odstoji kako bi mi se kvasac aktivirao. Za to vreme 300 grama mlevenih lešnika ili oraha pomešam sa 100 grama kristal šećera, promešam, pa sve poparim sa 100 ml vrelog mleka. Sad kad to ovako promešam i sjedinim, pazite da ne dodate previše mleka, mešam sa 150 do 200 grama eurokrema. Možete da dodate i više, a i manje. Može to samo da bude ovaj popareni lešnik ili orah. Ovde ja pravim kombinaciju koja će se svidjeti i deci i odraslima. Sve kad se sada izmeša i sjedini, ostavljamo da se hladi, da nam se malo stegne. Dok sam poparila orahe i razmerila 850 grama brašna i kvasac je narastao. Dodam jednu kašičicu soli, pa sad sve to promešam. Dodajem zatim aktivirani kvasac, 200 ml vode, 60-70 grama otopljenog maslaca, 100 grama šećera i 2 cijela jaja. Sve to prvo mešam, pa ću onda da umesim. Kada se testo ovako skoro sjedini i postane veoma lepljivo, dodajemo još malo brašna. Dodajemo neki prstohvat 2, onako kako zagrabite, nekih 20 do 30 grama brašna. Za ove kifle potrebno je da testo bude što mekše, bukvalno da vam se potpuno lepi za ruke. Kasnije kada bude naraslo i kada dodamo malo brašna, kada budemo premesivali, neće se lepiti, ali će biti fino mekano. Sada ga prelijem sa nekih 20 ml ulja, malo ruku umočim i nastavim da mesim. Evo možete da vidite kako se ono odvojilo od posude i više se ne lepi zahvaljujući ovom ulju. Sad ćemo ga ostaviti da nam malo odstoji, nekih 30 do 60 minuta, zavisi koliko imate vremena i koliko vam je prostorija topla. Nadošlo testo vadim na radnu površinu. I tu ću samo blago da ga premesim. Dodajte malo brašna ako se lepi. Pospem površinu ispred sebe brašnom, pa testo podijelim na 14 delova. Možete da delite i na manje, da li više volite manje ili veće kifle. Svaki ovaj deo testa oblikujemo u lopticu.
Lopticu stavimo na sto gde smo posuli brašno ispred sebe. Tamo gde vidite da je loptica veća, slobodno uštinite malo testa da dodate ovim manjim delovima testa. Pošto napravimo i poslednju lopticu, pospemo sa malo brašna, prekrijemo krpom i ostavimo da stoji nekih 5 do 10 minuta. Lopticu testa malo uvaljamo u brašnu, raširimo je ovako više u širinu, a onda je u dužinu razvlačimo oklagijom. Stavimo punjenje ovde, preklopimo, dobro zatvorimo i sečemo sekačem za picu i uvijemo. Uvijenu kiflu stavimo sa strane. Isto to možete da radite i sa 2 dela testa u jednom. Dobra stvar sa ovim kiflama je što ne morate da budete ništa specijalno precizni. Kako razvučete, razvukli ste. I bit će odlično. Jedina bitna stvar je da zatvorite, da vam ovo ne iscuri, zato što ima dosta fila. Sve ostalo manje više. Testo je mekano, tako da će kifle ispasti super. A kako su uvijene, to će svi manje gledati. Uzmemo veliki pleh od rerne sa podignutim ivicama i sad slažemo kifle. Ja ih slažem u 2 reda po 7 komada. Spram svog pleha testo podelite na 10, 12, 14 ili 16 delova da biste dobili određeni broj kifli koji je vama dovoljan za vaš pleh. Evo ovako. Kada ih poslažem, ostavljam ih da odstoje nekih 20 do 30 minuta. Kada nam kifle odstoje, otopimo nekih 60 grama maslaca, pa sve kifle premažemo. Dok ovo radim, redna mi se zagreva na 200 stepeni i kada premažem kifle i redna se zagreje, nosim ih da se peku. Evo ih, kifle su se ispekle, ko na suncu su. Vreme pečenja je nekih 25 do 30 minuta. Kada ih ispečemo, premažemo ih sa ostatkom maslaca koji nam je ostao kad smo mazali kifle pre pečenja. Ostavljam kifle malo da se prohlade, pa ću ih poslužiti. Pogledajte kako su ispale predivno ove slatke kifle, mekane i sočne. Prijatno!